U dvorištu u Bele kući danas se desila još jedna svađa između Dejana Dragojevića i Aleksandre Nikolić. Uzrok njihovog sukoba bila je histerija Alex zbog kose. Hoću da uradim korekciju kose, rekla je Aleksandra. Pa uradi, dodao je Dejan. Pa kako, nastavila je ona, a Dragović je počeo da je imitira. Nemoj da se dereš, ti kada imaš problem, ja ti se ne derem, rekla je besno Aleksandra. Ja nemam takve probleme, hajde, dodao je Dejan. Bezobrazan si, ne želim da budem pored tebe, dodala je Nikolićeva. A što da smo napolje i da se tako iznerviraš i odeš od mene? Okej, rekao je Dragojević, okrenuo se i otišao i počeo da se smeje. Ti si dečko debil, dodala je Aleksandra.